Na početku zbora rezimirane su investicije u Šaludovcu, gde je bilo i asfaltiranja, urađen je teren, ovih dana radi se rekonstrukcija puta kroz selo. Kao što možda vidite, ovih dana se radi rekonstrukcija delova ovog puta kroz Šaludovac, znači prema Gornji Mutnici i Buljanu. Preslučeni su delovi puta na više mesta gde je put bio najoštećeniji, to radimo uz pomoć javnog preduzeća Putevi Srbije. I time ispunjavamo obećanje koje smo dali na zboru prošle godine da će se nastaviti rekonstrukcija ovog puta. Ranije smo radili asfaltiranje kroz selo u više etapa, a sada radimo ove deonice lokalnog puta, ne samo kroz Šaludovac, nego i kroz Gornju Mutnicu, ali to su sve delovi lokalnog puta koji koriste meštani Šaludovca. I u Šaludovcu je bilo nasipanja poljskih puteva, tako da je to još jedno ispunjeno obećanje dato prošle godine. Šaludovac je među prvim selima dobio vodovodnu mrežu pre nekoliko godina, a takođe je među prvim selima u kojima se gradi kanalizacija. Što tiče kanalizacije, projekat kanalizacije nastaje sve godine izgradnja, tako? I to je to, znači sledeće godine bi to trebalo da bude završena stvar. Među prvim selima Šaludovac dobija kanalizaciju, radovi su započeti koji su prošle godine, tako, nastavljaju se ove godine i ta velika želja meštana Šaludovca, neki članova savjeta s kojim sam razgovarao pre 5-6 godina, kad sam prvi put posle 10 godina, da vam je eto koliko vremena prošlo. Kad je to bio glavni, prvi zahtev, u stvari, i tada se činio kao nešto teško, izvodljivo, skoro nemoguće. U to vreme je bilo tako, pričali smo, rekli smo, to je mnogo skupo, nema šanse. Evo, došlo je do toga da sad to realizamo, postaje stvarnost. I meni je stvarno mnogo drago, zbog Šaludovca što se gradi kanalizacija, baš zbog taj priče koji smo imali onda, da to je veliki zahtev, da li će biti moguće, neće biti moguće. Napravili smo i vodovod i sad pravimo kanalizaciju i još ostalo te ulice da se završe, popločavanje, sortiranje, gdje što je moguće. Praktično Šaludovac postaje kao jedno švajcarsko selo. Opština je ove godine započela veliki projekat organizovanog iznošenja smeća iz sela. Kupljeno je oko 700 kontejnera, bit će kupljeno još 300, a samo grad je donedavno imao 200 takvih posuda. Kupljeni su i novi kamioni, bit će kupljen još jedan, pa će na taj način biti rešen problem selskih smetlišta i deponija. Dobro se sećam da smo ovde u Šaludovcu imali mnogo puta raspravu oko čišćenja potoka, gde se baca smeće i gde se zagađuje životna sredina na taj način. I dakle, raspravu meštana oko toga ko to baca, zašto tamo baca i tako dalje. Postavljanjem kontejnera prestaje potreba bilo kog građanina da smeće odlaže na mesto koje za to nije propisano, već može da se koriste kontejneri i taj problem se rešava i ostaje iza nas. Mesna zajednica može da angažuje volontera, a obezbeđivanjem sredstava za njihov rad opština pomaže sva sela da reše neke od problema. Vidite mapu Šaludovca, znači ovde vidite crvenim označene ulice koje su projektovane za kanalizaciju, plavim projektovane ulice za asfaltiranje, znači one koje ovog trenutka imaju projekat, crvenim su asfaltirane saobraćajnice ako su dobro označene, a isprekidanom crvenom bojom su i označena ulica koja je ugovorena. Dobro, želim da napomenem da u Šaludovcu se gradi kanalizacija, za razliku od mnogih drugih sela, tako da nismo mogli da imamo više asfalta u Šaludovcu nego u drugim selima gde nema kanalizacije ili gde negde čak nema ni vodovoda, a vi imate vodovod već nekoliko godina, tako da moramo ravnomjerno da izdvajamo sredstvo za sve selske mesne zajednice. Počnemo prvo od vašeg ovog izveštaja o poslovanju, samo mi nije bilo jasno da li je ovo četvorogodišnji ili za ovu godinu samo, 2011. Ako ovo što ste sve na prvom prikazali za ovu godinu, ovo nije tačno da sve urađeno. Mislim to je rekao. A što vas to potriše? Ja sam to uradio, pa sada sam uradio. Gledam onda i slušam šta kažete da je urađeno. Pa jeste urađeno, kako nije. Pa jeste, ali za koje vreme? Za vreme dok sam ja predsednik. Pa tako kažite. Nemojte sve da srpate, ovde meštani će da shvate da ste ovu godinu to uradili. Pa meštani žive u selu, da znaju kada ste urađeno. Na zboru su dve stvari istaknute kao problemi, pitanje groblja i loše stanje selske škole. Da se zahvalim na sve što je do sada urađeno u našem selu i da se tako i dalje nastavi. Potrebe jedne sredine u kojoj žive ljudi su uvek velike i uvek nema dovoljno para da se sve to što treba završi. Mi imamo neka tamo sredstva što su ubrana od poreza, i mi smo se sinoć baš konkretno dogovorili da pokušamo da ta sredstva usmerimo na jedan nama ovog momenta veoma bitan i veoma važan problem. A to je
otkup imovine za groblje. Prva i najbitnija stvar koju savjet mora da zna, savjet ne može da plati tu parcelu više od procene poreske uprave. To sam prenao. Normalno, u sve u sklopu. To znači da vi trebate da donesete odluku, da se obratite, da se prvo obratite pravobraniocu, da se ona posavetuje o proceduri. Pa evo, kao član savjeta roditelja ispred ove naše škole, da. Pitao bih predsednika savjeta mesne zajednice i vas, predsednika opštine, kakvi su planovi, znači, za ovu našu školu koja je stvarno u, da kažem, lošem stanju? Šta biste vi predložili? Da se proceni da li je moguće obnoviti školu, znači da se zamene, ne znam, plafon, pošto je plafon i on stvarno kritičan i šta ja znam, škola je ispucala, znači... Koliko baš ima đaka? Pa 14-15 đaka ima. Suština je da je taj objekat u veoma lošem stanju i veoma star. Jasno. Znači, to je suština priča. Rešenja postoje razne, znači što nas tiče, najbolje bi bilo da popravimo postojeće stanje ako je to izvodljivo, ali ako to neko može da garantuje, će biti trajno rešenje. Ako ne može, znači novi objekat, novi objekat znači mnogo para. Mnogo para znači dugoročnija stvar koja mora da se isplanira lepo i da se investira mnogo više tako. Tako da od te procene sve to zavisi. A procena ne može se raditi kao odoka, mora da se uradi projekat sanacije. Dakle, zaključak je da je za Šaludovac ugovoren nastavak izgradnje kanalizacije iz tehničkih razloga popločavanje jedne ulice, a ne asfaltiranje. I u Šaludovcu će biti postavljeni kontejneri, u budžetu će biti para za nasipanje puteva i volontiranje. I poljoprivrednici iz ovog sela mogu da računaju na pomoć opštine i svakako da imaju mogućnost da formiraju poljoprivredna udruženja ili se učlane u neko od postojećih. A dve stvari koje su bitne za selo za naredni period, iznete kao problem, su pitanja parcele za seosko groblje i sanacija škole.